E sad zamislite studente koji prave aplikaciju o ruti kojom treba da se krećemo da bi najmanje bili izloženi zagađenom vazduhu ili, na primer, da je neophodno da se mapira Beograd i zone sa alergenima. Ne morate da zamišljate, zato što su oni naši gosti, studenti Računarskog fakulteta, pobednici hakatona. Sa nama su Pavle Prica, Andrija Milojević i Miloš Milunović. Dobro jutro i dobro nam došli, momci. Dobro došli. Evo mi ovde, naravno, u našim emisijama jutarnjeg programa, ne mogu da kažem mesecima, mogu da kažem više godinama unazad, kad god su neke sezone alergije, pričamo o tome, pričamo sa ljudima koji su naravno ne samo iz oblasti medicine, nego ljudima koji se bave merenjima, pa onda imamo priliku da kažemo, da čujemo od njih. Eto, po pitanju glavnog grada, najugroženija zona po pitanju ambrozije alergena je taj deo grada. U ovom i ovom delu grada je mnogo bolja situacija i tako dalje. I onda naravno svi oni koji imaju velikih problema, koji izazivaju alergije, to slušaju, a sada jednostavno mogu na svom mobilnom telefonu da pogledaju aplikaciju i da znaju gde nikako da ne prolaze. Odakle ideja? Da li neko od vas ima problem sa alergijom ili neko vama blizak? Ja imam najveći problem sa alergijom, ali taj problem je konkretno rešavao kolega Miloš. Tako da on će vam najbolje reći o njihovom rešenju. Pa mi se bavili time i naše rešenje u stvari nije bila konkretna aplikacija, već chatbot sa kojim možete da komunicirate preko bilo koje platforme, znači preko Facebooka, WhatsAppa, Vibera, čega god. I vi mu kažete vašu lokaciju i on tu malo priča s vama, bukvalno kao čovek, da vas ispita na šta ste vi to konkretno alergični, koja je vrsta polena, što mu više informacije obezbite, to je bolje. I onda na osnovu toga on prikaže jednu mapu Beograda konkretno, gde su različiti delovi grada obojeni u zavisnosti od koncentracije tog polena na koji ste vi alergični. Šta je tu bio problem? To je što, koliko je nama poznato, postoje samo dve merne stanice, jedna na Zvezdari i na Novom Beogradu. I takođe, podaci koji su nama dostupni, koji su javno dostupni, su 7 dana stari. Tako da nije baš bilo reprezentativno da budemo 100% sigurni te podatke, da kao što su kolege radili, na primjer, predlažemo neke rute. Ali šta su mi tu radili? Koristili smo neke metode da na osnovu tih prethodnih podataka, na primjer, od prošle godine u isto doba, uzevši u obzir, na primer, brzinu i pravac vetra, vlažnost vazduha i još neke faktore koji utiču na polen, predvidimo kako će biti stanje u tom trenutku kada vi tražite, znači kakva će biti koncentracija polena. Znači, postoje rute koje ja pogledam da vidim gde da zaobiđem alergene i gde da zaobiđem vazduh koji je zagađen. Tako. Kako to izgleda? Dakle, u telefonu imate dve aplikacije, ali tako, ako govorimo i o jednom i o drugom, da kažemo problemu koji može danas naći. Tako je. Kalkulacijom ruta smo se mi bavili. Mi smo prvenstveno uzeli u obzir samo zagađenost vazduha. Ne postoji broj ruta. Zapravo vi možete da izaberete gdje hoćete da idete ili ako se budite ujutru sa alarmom, on će vam predložiti idete ili na posao, zato što svako jutro idete na posao i daće vam predlog u tom danu kako najbolje i najbrže stići do određene lokacije. A da ne zakasnite. A da ne zakasnite i da se ne zagadite. I da se ne zagadite. Jel vama znači ove aplikacije, pogotovo za alergije? Pa kako da ne znači. Kako da ne znači, borim se s tim svaki dan. Tako da da se probati, da se iskoristiti. Trenutno sam u stanju da bilo što može da pomogne, dobrodošlo. Htio bih samo da se nadovežem na Andriju. Ne postoji ni jedna 100% bezbedna ruta. Mi ne možemo ni polen, ne možemo ni zagađeno da izbjegnemo. Ne možemo i da uvek obezbedimo da stigne na vreme naš korisnik. Ali jedna od tih stvari jeste ideja kako napraviti najbolju rutu. Ako idemo od Skupštine do Kalemegdana, nema potrebe da idemo autobusom ili kolima. Ali ako čovjek ide na posao sa Novog Beograda na Zvezdaru, ne je potrebno da ide pešak, to je možda previše. I tad bi se predložilo da on ide gradskim prevozom kroz neku najbolju moguću rutu. Ideja je zapravo da mi motivišemo korisnika da ide što bezbednijom rutom, ali da i on ne prenese tome. Ako je njegov put udaljen svega samo par kilometara, da on ide pešaka ili ako voli da vozi biciklo i biciklom takođe. Ali i da ukoliko ide pešice, odnosno koristi bicikl, da zaobilazi ta mesta gde je možda vazduh najzagađeniji. E sad, koliko ruta ste vi napravili? Kao što sam rekao, ne postoji broj. Da, vi izaberete gde hoćete da idete. Apsolutno je sve otvoreno, dobro. Da li građani to mogu da koriste već sada ili je još na nivou testiranja? Sve što se nalazi u aplikaciji zapravo radi, funkcionalno je.
ali to nije spremno za neku masovnu upotrebu, za to treba vremena i novca. Da se razvija, tako. A što mi trenutno nismo u mogućnosti da kontrolišemo. Dobro, dobro, bit će. Može će biti, zato i jesmo tu. Da li sa Agencijom zaštite životne sredine možete da napravite, da kažemo, i da prošlite tu aplikaciju? Da li tu postoje? Ako zainteresovani, mi smo uvijek spremni za saradnje. Pa i jedna i druga, jel tako da kažemo, i pobednički tim, jel tako, pobednički, i drugoplasirani. To je ono što nismo pomenuli, zaboravili smo na početku, da kažemo. Pa međutim, i mentori i svi oni koji su gledali njihove eksperimente bili su oduševljeni jednom i drugom, kako naša saznanja kazuju, aplikacijom i idejom, pogotovo promišljanjem koji ste imali jedan i drugi tim. Kažu da su, da kažemo, te ocene i te njihove rečenice za vas zaista onako sa dosta podstreka bile. Dakle, kažu, oni su rekli stavljate ovakve probleme u tehnološki zadatak i to sve za 24 časa, to promišljanje cene i pobedili ste jer su vaša rešenja primenjiva i zaokružena. Da. I to jeste ono što se u suštini boduje i ceni na, ne samo na ovom posebnom takmičenju u Hakatonu, naravno, nego i na mnogim drugim kada su u pitanju aplikacije i bilo kakve druga idejne rešenja, da je nešto što je lako primenjivo, što nije zamišljeno, pa ukoliko uspe nešti neki eksperiment ili nešto, onda bi se to razvilo. E sad, i jedni i drugi ste striktno vezani za ekologiju. Da, tako je. I jedno i drugo rešenje apsolutno mogu da pomognu, odnosno da rade, što Sanja reče, sa Agencijom za zaštitu životne sredine, Ministarstvom ekologije. Zato što imaju mnogo stručnjaka, sigurno su stručni za sredinu nego mi. Da znate, Beograd je bio ove zime najzagađeniji grad. Znamo, pričali o tom. Jedna od ideja naših jeste bilo da možda i doprinesemo na kraju cele te priče tome da se to smanji ili da se u stvari to nikad ne ponovi, a možda se popnemo na drugi kraj liste. Ili da postoji samo jedna ruta, samo jedan deo da ostane vaš koji je možda malo zagađen, da ostane sve bude, sve ostalo bude zeleno, ekološko, je li tako? Što isto važi i za alergene. Da, mi smo dobili informaciju da agencija ima podatke za svaki sat vremena za alergene, što bi svakako doprinelo kvalitetu naše aplikacije. I jeste, ima tih podatke. I onda bi čak mogli zapravo da predlažemo neke rute bez rizika da korisniku predlažemo nešto što može potencijalno da dovede do napada. I za kraj da nam kažete da li postoji šansa da se te rute obeleže ne samo u Beogradu, već i u drugim gradovima u Srbiji. To je već sada primenjeno bilo gde. E, odlično. Sve zavisi samo od tehničkih rešenja, da li u tim gradovima postoje merne stanice. Isto važi i za zagađenost vazduha i za alergene, ali da? Kažem ti. Htio sam samo da se nadovežem na Pavla. Mi zapravo i podstičemo korisnike da koriste neke alternativne načine prevoza, kao što su primjerice biciklom ili pešice, tako što im dajemo statistiku kako su oni doprinjeli prethodnih nedelju dana, koliko su uštedili zagađenost, koliko su uštedili goriva ili možda čak i novca. Ali zdravije je. Koliko je vama značilo ovo takmičenje? Dosta, da. Neopisivo iskustvo. Neopisivo. Neka ih bude još mnogo. I da imate uvek ovako dobro rešenje. Može? Hvala.